evo ga. Lomi se. Vidim ga. Uzet će. Pada 100%. Kamion je naš. Nemo mi se derat na mobitel. Ajde dole. Okej, dobro sam. Sili smo na Karlovačku, Karlo, a? Nisam, došao sam malo na zrak. Ne, za koga je ovo? To nije za mene. Nego za koga? To je za ovu djevojku. Djevojku? Curo! Bogey!